Poštovni gledalci kanala 25, Kupusijada u Futoguju u toku, ne moramo puno pričati, sa nama ispred cele organizacije, molim da se predstavite. Aleksandar Dobrin iz Kulturnog centra Mladost Futog. Ne mogu reći da je sve uhodano, sigurno uvek ima jako velikih obaveza priprema. Ukratko, o ovoj današnjoj manifestaciji, kako je tekla organizacija i šta se sad dešava? Da, pa evo zapravo veliko je zadovoljstvo što je 19. Futoška kupusijada oko promocije futoškog brenda, futoškog kupusa, autohtone sorte kupusa, okupila zapravo sve Futožane i mesnu zajednicu i poljoprivrednu školu, udruženje Futoški kupus, naš kulturni centar Mladost i obe osnovne škole, Miroslav Antić i Desanka Maksimović. Sam program Kupusijade zapravo je kruna svega onog što se radi tokom godine na promociji futoškog i srpskog brenda, futoškog kupusa. Program okuplja više od 500 učesnika, dakle kako dece iz osnovnih škola, vrtića, sportskih klubova, plesnih klubova iz celog Futoga, tako i ansambla narodnih pesama i Kulturnog centra Mladost sa gostima koji nam ove godine dolaze iz Republike Srpske, iz Beočine, iz Smedereva i naravno bit će tu puno dobre muzike, kako tamburaške, tako i krajiške za sve one koji to vole. I kao zvezde današnjeg dana tu su Željko Šašić i Cakana. Dakle, veliko je zadovoljstvo da uz ovaj program imamo i tradicionalna takmičenja, kao što su takmičenje u kuvanju jela od kupusa i naravno takmičenje u izboru najteže glavice kupusa. Hvala vam što ste posetili manifestaciju. Poštovni gledalci, u Futogu, koji je trenutno centar sveta, jedan pravi razlog se zove kupus. Sa nama ispred organizatora je mladi gospodin Pojača i molio bih samo da nam kažete kako uspevate evo, da održavate dugi niz godina ovako jednu sjajnu tradicijsku manifestaciju. Do Futoška kupusijada. Danas svi putevi vode u Futog zbog kupusijade, predstavlja završetak žetve futoškog kupusa, tačnije sečenja futoškog kupusa. Kada vas neko pita, ne znam da li vas je pitao za definiciju, evo ja ću vas pitati, šta je kupus? Kupus po definiciji je hrana. Još ako je on tradicionalan, pun pogodak. Što se tiče samog kupusa, mi kupus vidimo kroz svežu salatu, kroz kiseli kupus, kroz sarme, još neke varijante. Međutim, malo pričamo o tome koliko je kupus u stvari zdrav za ishranu. Tačno tako. Kupus je izuzetno zdrav, pogotovo njegovi produkti što se tiče kiselog i što se tiče pogotovo rasola. Ako neko ima problema sa stomakom i ostalih krajeva, on uspešno leči. Futoški kupus je zaštićen, ima svoje geografsko poreklo. Nećemo pričati o onim drugim kupusima, ali me interesuje zašto je futoški najbolji. Zato što je najbolji, zato što ima tanak list, lagan je, kvalitetan, zdraviji od ostalih, čak su se zabeleženi su neki broj određenih vitamina koje ne mogu da se nađu u hibridnim varijetetima. Njega ima u kupusu, u futoškom. Nije smišljen namerno, već je Bog da. U kojoj varijanti vi volite kupus? Sarme. Evo, mi smo sad bili na jednoj maloj tribini. Zaista je bilo jako prijatno i čuli smo čak jako i dobrih predloga koje ste vi inače i tražili. I onda ste nas počastili sa sarmama. Ja zaista ne mogu to gledalcima ni da prečem. Futoška sarma mora da se proba kod vas lično. Dođite na Futošku kupusijadu i do godine probajte specijalni futoški kupus, specijalnu futošku sarmu. Poštovni gledalci, ako volite popiti i posle toga pojesti, ali ako želite zaista odličnu salatu od kupusa i volite sarmu od pravog kupusa, onda treba samo da kupite pravi futoški kupus. Pa i ovo je Evropska prestolica kulture, Futog je neodvojivi deo Novog Sada i sve ono što se dešava u svim delovima grada Novog Sada, a što oslikava i predstavlja naš ambijent, neke naše navike, neku našu kulturu, ja doživljam kao jednu sliku u celokupnu mozaiku Novog Sada. A kupusijada u Futogu je već toliko tradicionalno pozicionirana
sa velikom prepoznatljivošću, ne samo za Novi Sad i Futog, nego mnogo šire. Evo da možemo biti zadovoljni, gospodin ministar Bane Nedimović i ja smo prošli cijelom trasom i mislim da je ogroman broj ljudi prisutan. Ljudi izlažu neke svoje rukotvorine, proizvode, poljoprivredne proizvode, deca se zajedno s porodicama šetaju, tako da ceo ambijent odiše u jednoj svečarskoj atmosferi i mislim da to i jeste poenta. Naravno da imate i onaj deo koji je usko specijalizovan, baš vezano za proizvodnju kupusa i proizvode, da kažem, tog povrća. I Futog je uspeo, iznedrio, jako je uvek, znate u Srbiji, šta god radite, uvek neko omalovažava. Futog je postao brend u veliki broj evropskih država, to su traženi proizvodi sa dobrom cenom, imaju dobar kvalitet i naravno ministar Nedimović, ja smo iskoristili priliku u razgovoru sa ljudima koji se bave poljoprivredom, čujemo šta je to što još bi mogli pomognemo i Republika i grad, tu je i pokrajinski sekretar Vuk koji je isto video šta možemo, odnosno slušao šta možemo zajedno da sve tri nivoa vlasti da radimo i posebno nam je bilo interesantno vezano za proizvođače organskih proizvoda, odnosno iz organske proizvodnje poljoprivrede. Tu je grad bio najviše angažovan, a čitav lepeza podrške pre svega ide od pokrajine i od Republike, odnosno od Republike i pokrajine. Tako da zadovoljan sam, čestitam organizatorima, čestitam udruženju koji je osnovao čitavu manifestaciju, Savetu mesne zajednice Futog, svim futožanima, svima onima koji su ovo stvarali godinama unazad i verujem da će ova ulica, ovaj bulevar Cara Lazara u Futogu biti tesan narednih godina, primi sve one koji hoće da dođu da budu deo ove lepe manifestacije i ne treba se stidimo ni jedne naše manifestacije, ne treba se stidimo samih sebe. I Futoški kupus je deo nas i to nije ništa ružno, pa u Evropi imate hiljade primera da najrazvijene ekonomske države ne stide se nekih svojih manifestacija, naprotiv, nego ih ističu kao nešto što je najbolje i što možete kako da se, ako ste i komercijalno isplati. Pa pogledajte, najčuveniji Oktoberfest je festival piva, pa je postao svetski brend. A što bi se mi stidjeli našeg Futoškog kupusa? Mi smo to super priča, super proizvod i treba još više da radimo, zajedno da razvijamo. Mi moramo da budemo svesni da se potrošačko društvo, naravno što u ovim najrazvijenim zemljama gde mi pretendujemo da izvozimo našu robu, menja. To postaje probirljivo društvo koje traži robu sa geografskim poreklom, koje ima viši kvalitet, koje ima neka posebna svojstva koja su njima, da tako kažem, primamljiva. S druge strane, traže robu organskog porekla. Mi treba da idemo u tom pravcu, da budemo potpuno orijentisani na tržište koje dobro plaćaju. Ako ima jedan brend koji zaslužuje to mesto i koji je se izborio najviše sam od sebe, onda uz podršku i grada i države, to je u stvari Futoški kiseli kupus. Tako da je meni veliko zadovoljstvo što ovde vidimo širi paleta tih proizvoda iz Srbije. Nas imamo 12 sertifikovanih tih brendova. Mi ćemo se truditi sledeće godine da usvojimo jedan poseban zakon koji će nam omogućiti da u Europskoj uniji bude zaštićen Futoški kiseli kupus. Kako štite prašku šunku, tako mi zaštitimo naš Futoški kiseli kupus. To je naša obaveza prema svim ljudima koji ovde žive i rade. Zaštićena oznaka geografskog porekla zapravo predstavlja komparativnu prednost naših proizvoda na tržištu i to je zapravo, uveren sam, pravi put ka boljem pozicioniranju naših domaćih proizvoda. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu daje pare za finansiranje troškova za sertifikaciju, za označavanje geografskog porekla. Drago mi je što smo evo tu uspeli da realizujemo sa gradom Novim Sadom prošle godine kada je u pitanju begljačka šargarepa i ovo jeste zapravo prilika da pozovemo sve poljoprivrednike da se udružuju, da označe geografsko poreklo i da na taj način zauzmu bolje pozicije na tržištu. Treba takođe napomenuti činjenicu da pored oznake geografskog porekla vrlo je bitna standardizacija proizvodnje i za to dajemo pare i ja zaista apelujem na poljoprivrednike da na taj način obeleže svoje proizvode jer je to način ne samo da prošire proizvodnju nego da animiraju i nove poljoprivredne proizvođače da uđu u tu vrstu delatnosti i na taj način da imaju i veću količinu i bolji kvalitet za tržište. Manifestacija definitivno jeste uspešna, prepoznatljiva, ali šta u stvari znači na duge staze za proizvođače i za one koji se bave proizvodnjom? Ova manifestacija zapravo predstavlja tradicionalnu vrstu manifestacije koja promoviše običaje, kulturu ovog kraja i promoviše kupus kao brend Futoga, Novog Sada, ali Vojvodine i Srbije.
mi između ostalog finansiramo održavanje ovakvih, finansiramo, pomažemo rad udruženju Futoški kupus i ovo jeste način da se široj masi približi značaj kupusa, ne samo za Futog, nego siguran sam i za Republiku Srbiju. Dakle, ove manifestacije doprinose podizanju nivoa svesti i kod proizvođača, gde se otvaraju mogućnosti, jeli, da oni uđu u tu proizvodnju, da vide da postoji ekonomski interes u tu proizvodnju, a sa druge strane približavamo informacije o značaju futoškog kupusa celokupnom auditorijumu i verujem na taj način promovišemo brend i bolje ga pozicioniramo na tržištu. I za sve gledalce reći ćemo ovo je Kurtoš kolač ili kako bi preveli, kaže Odžak kolač, odžačar nam ne treba, ali nam treba sagovornik, dobrodošli u našu emisiju. Moje ime je Kočiš Jožef, iz Srbobrana sam, ovim pečenjem ovih kolača bavim se oko 12 godina. Među prvima smo to počeli u Vojvodini da radimo. Ja mislim da ste krenuli prvi. Da, jesmo. Malo objašnjenje od čega se pravi, prvo idemo istoriju, gde je nastalo i ko je izmislio? Pa kolač je nastao u Transilvaniji, u Erdelju, tamo u tom delu Rumunije žive Mađari. To je, odatle potiče to, kolač kaže oko 300 godina da se... Da, oko 300 godina, pravio se sa orasima i tako to. A sad ima svi ovi specije, pa kombinujemo malo, znate. Kako se, od čega se pravi, koji su sastojci, ono što smete da kažete? Normalno, to je kiselo testo, obično kiselo testo, može da se pravi posta varijanta bez mleka, evo sad ću vam dati odmah, a obično pravimo i sa mlekom, znate, može posta varijanta, onda ne, samo voda i kvasac, so, šećer, brašno. Kažite mi, kako su ljudi reagovali kad ste prvi put krenuli sa ovim proizvodom i nisu znali za njega? Pazite, ovde u Novom Sadu, ja sam u Novom Sadu počeo da radim to, pa u početku malo slabije, bilo da sam prodao po 3-4 komada, a sad nekad prodajem i po 200 kolača kada sam na manifestaciji. I koji su sastojci, šta sve stavljate? Ide kvasac, brašno, so, šećer, margarin. I voda ili mlijeko, kako ko će. Može posta varijanta, onda ne ide mlijeko, a ako pravite ovu mrsnu varijantu, onda može mlijeko i jaja i sve. I evo, dragi gledalci, znači ovo je odžak kolač ili kurtoš kolač i što najbitnije, ne treba vam odžačar da biste ga pojeli. Nalazimo se na štandu koji ima, tačnije kompanija koja je na ovom štandu, koja ima vrlo simpatičan naziv, Butko. Ako može, neka mala informacija, prvo vaše ime i prezime, i da nam kažete odakle ideja za ovako simpatičan naziv. Butko. To je naša mala porodična radnja, zanatska radnja, specijalizowana za proizvodnju tradicionalnih suhomesnatih proizvoda, sa osnovnim ciljem da našim prijateljima ponudimo nešto nesvakidašnje, a to su pravi domaći proizvodi bez aditiva. Branislave, rekli ste tradicionalno, šta to znači da malo pojasnimo gledalcima? Svi smo mi svedoci zloupotrebe reči domaće, tradicionalno, sve je domaće, sve je tradicionalno, ali ono što smo mi želili da predstavimo jeste neku hranu koja se nekada jela. Znači prave domaće proizvode bez aditiva, kao što sam rekao. Sa čime ste prvo krenuli? Koji je bio prvi proizvod u toj nekoj, ajde da kažem, profesionalnoj formi kada ste već krenuli kao firma? Znate kako, kada imate jednu svinju, vi onda iskoristite sve delove. Tako da naši osnovni proizvodi jesu sremski kulen, proizvod sa zaštićenim geografskim poreklom, sremska kobasica, pečenica, suvi vrat i tako dalje. Ovo je kulen? To je domaći kulen. Koja je razlika između kulena i domaćeg kulena? Između domaćeg kulena i sremskog kulena. Sremski kulen je proizvod sa zaštićenim geografskim poreklom, domaći kulen je klasičan kulen. Kako se pravi kulen? U stvari, možda direktnije pitanje, šta je najvažnije, koji je najvažniji sastojak u sremskom kulenu? Malo soli, malo paprike i mnogo ljubavi. I ostalo je sve po nekoj pretpostavljenoj recepturi od ranije? Apsolutno. Neko pre vas se bavio tim ili odakle ideja za ovako nečim? Nisu, svega nekih 300 godina, tako da mi smo relativno novi u tome. Znači imali ste odakle da učite i recepte i to je sjajna stvar kada Butko
ima jednu, ja bih rekao, izuzetnu dugu tradiciju. Ko je prvi počeo sa tim? Brand kao brand Butent, koji je osnovan pre neke 3 godine, ali naša porodica se na teritoriji Srema nalazi od 1730. godine, tako da smo mi, slobodno mogu da kažem, autohtono stanovništvo i generacijama i generacijama se već bavimo tim poslom, tako da eto. Šta pitaju ljudi ovako na ovim manifestacijama gde budete? Generalno, ove manifestacije su jako lepa prilika da se svi mi predstavimo, svi mi proizvođači tradicionalnih proizvoda sa zaštićenim geografskim poreklom, tako da su ove manifestacije prvenstveno informativnog karaktera. Hvala za intervju i eto da vas ostavimo potencijalnim kupcima i ljude koji interesuju vaši proizvodi. Svako dobro i uspešan rad želim. Prijetno. Ja verujem, drage gledalce, da ćete uživati ovde sa mnom, prvo zbog ovih lepih dama ovde, a onda i zbog ovih proizvoda i na kraju krajeva zbog jedne lepe priče. Kaže ovako, udruženje Janski kajmak i sir u osnivanju udruženja. Dobrodošli u našu emisiju, ako možete da se predstavite. Hvala, bolje vas našli. Ja sam Dragica Milovac iz Šipova, iz Janja, tačnije iz Trojica. Došli smo ovde da predstavimo naše proizvode, tradicionalne proizvode, Janjski sir, kajmak, pletenica naša čuvena i to je to. Ko će sačinjavati udruženje? Ima nas možda jedno 20-ak aktivnih, malo manje, ali... Znači jednostavno ste želeli vi žene da uzmete stvar, tačnije život, u svoje ruke. Jeste, da. Mi prodajemo svoje proizvode, živimo tačnije od tog. Ovo je jedan interesantan sir, pletenica, ako može malo o njemu. To je naša čuvena pletenica, nekoga zove škripavac, nekog užvaš, pravi se na specifičan način, to baš ne ide svakom od ruke. Ima posebna procedura kako da se napravi. Eto. Ajde, dobro, sad je napravljen. Kako se servira i kako se jede i u čega se jede? Može da se jede uz sve. Uz sve, može uz mezu, može dodatak nekim jelima, znači može se servirati kako god ko voli. Kažite mi šta još imate od proizvoda, evo tu jedan sir malo drugačijeg oblika. Sir, to je baš za mezu, tvrdi sir, isto od cijelog mlijeka, imamo kajmak, ali nam je kajmak već otišao, sve smo rasprodali. Do, to je odlično. Da, da, kajmak je prodat sav. I kažite mi... Koje su planovi udruženja? Zbog čega ste se udružili? Pa udružili smo se da imamo bolju prodaju, bolji plasman naših proizvoda i eto. Kako, je li idete ovako po ovim manifestacijama? Da, da, počeli smo pomalo. Jer nam je udruženje u toku osnivanja, pa tako da angažujemo se lagano. Kažite mi šta ljudi pitaju ovde, su iznenađeni ovom pletenicom i pitao kako to napravite? Jesu, svi pitaju šta je to, neko misli da je tijesto, ne vjeruju da je sir, dok ne probaju. Koji je vaš ovako broj jedan od ovih proizvoda, neću reći najkvalitetniji, pošto su svi kvalitetni, koji vam je najdraži? Pa najdraža nam je ta pletenica, baš zato, zbog izgleda, zbog načina proizvodnje, zbog pomalo i teško doći do nje, nije pomalo nego... Prilično teško. Da li je komplikovano napraviti? Jeste komplikovano. I ne može je svako napraviti. Ne može je svako napraviti. Želim vam uspešno završetak osnivanja udruženja. Pozdrav svim vašim ženama. I evo jedan pravi primer kako ne treba kukati, nego se treba organizovati. I evo, vama nije bio problem da dođete iz Šipova ovde. I verujem da vam neće biti problem ni na drugim manifestacijama, ali svaka čast na organizaciji i želim vam svako dobro i da sve ovo što prodate, da vam naruče još toliko i da onda opet sve prodate. Nadamo se da hoće, hvala vama. Poštovani gledaoci kanala 25, imamo predivan dan ovde u Futogu, pričamo o kupusu ovom ovde koji je iza nas i sa nama je... Ne moram posebno objašnjavati, znaju ga Nenad Bermet Aleks, pa bih morao da pitam Nenada, Nenade, da li kupus, rakija, bermet i vino mogu zajedno? I kako se slažu? Da se dogovore? Pa da vam kažem, posle onako lepe sarme, normalno da može da ide lepo vino, mislim, uvertira je rakija.
ali ovo je jedna lepa manifestacija. Udruženje Kupusijada je uspelo da je brendira i da napravi jednu lepu priču i svaka im čast, to ja sam tu skoro od početka u ovoj priči i uživam u tome. Dan je lep, što je najbitnije u ovoj celoj priči, mislim vremena se poslužilo. Bermet je tu, tu su moji proizvodi, možete probati i uživati u njima. E sad, Nena, dajmo ovako, znači, krčka se sarma, šta je najbolje popiti pre sarme, recimo? Pa znate kako, jedna rakijica sa nekom slaninicom i nekim kozim sirom, onako da bude neka uvertira, malo šunke. Meze, ili tako? Meze da bude, mislim, normalno. Može da bude meze i sa kupusom, mislim, salata da bude, ja to obožavam. Nekad znam da pojedem celu činiju kupusa onako uz rakijicu i posle mi ono meso više nije nekako ni interesantno. I onda ovde u Futogu posebno ta sarma je interesantna i naprave je domaćini lepo. Mislim, sa uživanjem je prave začinjena, normalno sa svim začinima koji mogu da idu u nju i onda zalivati sa jednim lepim vinom, a kad se to završi, onda zasladiti sa jednim bermetom, onako radi čeifa, mesto torte, neki medenjak i par gutlja bermeta. Nenade, ono što je mene iznenadilo, to smo i na Čvarak Festu absolvirali, ja sam možda mislio i uz čvarke i ovako uz neku sarmu i sličnu, gde ima dosta masnoće, da dobro ide pivo. Moguće ide dobro pivo, ali mnogo bolje ide vino, ali kaže vino topi masnoću. Pa znate kako, ono što kažu za ribu, riba tri puta pliva, pliva u reci, pliva u ulju i pliva u vinu. Znate, pivo je danas mnogo izreklamirano i ono je moćna priča zato što su finansijski jaki i mogu da se reklamiraju. Inače, vino je, ako bi gledali Francuze kako oni piju vino i koriste, oni kreću obrok sa vinom, a završavaju sa konjakom. Kod nas je to kontra priča, mi smo malo, eto, Balkanci kontra u toj varijanti, ali kad uzmete da vino ima negde 1000 sastojaka, normalno da će neki od tih sastojaka i tu masnoću da razbija i da vi uživate u lepom vinu. Pogotovo vina sa obronaka Fruške gore, to vam je otprilike jedna relacija Francuske i to je jedno uživanje, a eto, danas ima mnogo, mnogo dobrih, kvalitetnih vinara na Fruškoj gori. Poštovane dame, ja nisam siguran šta će više da vas obori sa nogu. Da li Nenadov bermet ili njegov šarm? Poštovni gledalci, ovde u Futogu pričamo o kupusu, pričamo o poljoprivredi, a moramo malo da pričamo i o marketingu. Sa nama je Ilija Mihajlović, inače idejni tvorac magazina Agro Infotel. Ilija, dobrodošli u našu emisiju. Bolje vas našao, ja sam ovde, osjećam u Futogu kao domaćin, već stacija sam tu i uvek volim da dođem. Srećem dosta prijatelja, poznanika, a ujedno sam i predao na štampu moj najnoviji jubilarni Agro Infotel 25, tako da uživam opušteno uzdruženje sa prijateljima i dragim ljudima. Možete biti opušteni, jeste sve predali u štampu samo zato što vas dugi broj godina prati jedan ozbiljan broj partnera i kompanija koji su prepoznali, reklamiraju, nego da se promovišu i da edukuju ljude, da ih edukuju. Jasno, ja više od 12 godina radim ovaj posao i imam već toliko poznanika i prijatelja koji me prate, koji su shvatili suštinu te moje priče, povezivanja između proizvođača, proizvoda i usluga i krajnjih korisnika, to jest poljoprivrednika, tako da zaista, eto, s ponosom mogu da kažem 25. broj. Evo, bili smo čak i na jednom sajmu i u Prištini, ali ono što ćete verovatno da odamo malu tajnu vašim klijentima koji to još ne znaju, nova varijanta, novo izdanje, novi dizajn novog Agro Infotela broj 25. Pa jeste, tako je, sve novo, morali smo malo, što kažu, neke stvari da menjamo, da malo poboljšamo i pospešimo tu našu priču, tako da verujem da će i korisnici, klijenti biti dovoljni sa tim novinama koje smo napravili u ovom broju, tako da očekujemo sve najbolje. Evo, za kraj, predlog klijentima, možda, baš smo sad bili na jednom sastanku, razgovorima, predavanjima, glavna je priča da se ljudi
koji imaju neki proizvod ili uslugu, da se možda ne reklamiraju na klasičan način, nego da je potrebna jako dobra edukacija i bolje, recimo, u vašem časopisu od one klasične reklame da postave jedan edukativni tekst o onom što rade. Pa mora da vam kažem, svaki proizvod, bez obzira koliko je kvalitativ i dobar, mora se puno ići, puno pričati. Evo je tu i naš kolega Neša Bermet, on to najbolje zna, koliko mora puno da se obiđe terena, da se ide, da se priča, da se čovjek pojavljuje. Znači, bez toga nema, u ovom poslu i uopšte u bilo kom poslu nema preko noći ništa. Znači, mukotrpan rad, puno idenja, puno trčanja, puno upoznavanja novih ljudi, starih kontakata, prijatelja, tako da... Hoće vam kažem, ljudi, nemojte žaliti na marketingu, on će vam kad tad doneti ono što ste uložili u njega, tako da napred. Ništa, očekujemo da imamo šta će biti sa 50. brojem, ali dolte malo da sačekamo. Hvala vama, hvala puno, sve najbolje. Poštovani gledalci, imate poljoprivredni proizvod ili eventualno prehranbeni ili bilo šta slično, Agroinfotel je pravo mesto gde treba da ne da se oglasite, nego da se promovišete i edukujete ljude o vašim proizvodima i uslugama.